uzao sam barijerom, ne bude ono odjednom sve. Uigrajte priču, uigrajte ono. Kakav, retorni. Si vidio kako se brani, a? Ko će nas brojiti? Ja. Jesi ti glavni kamer? Tvoje pecivo najbolje. Riva. Ti pravo. Koga je priča? Kola. Kola. Da. A znaš ko je Jel rekao? to pitaš ili to Ne, a kažeš? znaš ko je rekao? I onda mene sili jed nogom. A, to je... Ja, ovdje nema. 6-5. Ali ne pušta neke, ali dragi da ga nagrade. Pa njegov nema 6-0. Bude si. 7-6. Sada je 6. Ne dajte, brete, ja ne mogu. Ne, u stvari 8-6, to je 8-8! To da je zanimljivije malo, jel' ne? 9-8 je moguće. Šta radimo? 10-8. Pa ne mogu da vjerujem, ja mislim da je sve pustio. Jesam Boga.